borbe ne da neće biti, Makedoniju ćemo da osvijemo za jedan dan i tu nema borbe, oni će morati to da, da predaju bez borbe, to je, suludo je da se bore sa Srbima, znate. A što se tiče Kosova? Rata bi trebalo da bude, po mojoj ličnoj proceni trebalo bi da bude, nadam se da će ga biti ovdje i nema potrebe da nama poručuju dušebrižnici šiptarski da će biti rat ili da će nešto biti. Pa mi njima poručujemo, mi ćemo da stvorimo rat. Koji će biti cilj boravka kapetana Dragana i vaš cilj koji je u suštini, možete nam objasniti? Znate, imam Karlobag, gde inače, koji mi baš i nije drag, gde inače i hladno i duva i nije baš neko simpatično mesto, pa idemo za Ogulin, malo se penjamo do Ogulina, idemo do Karlovca, pa ćemo dalje za Viroviticu. Znate koliko je to blizu Zagrebu? Mi smo faktički u Zagrebu, što ne znači da jednog dana zaista ako budemo odlučili, nećemo biti u Zagrebu.